hvališe se, hvališe za bolje puteve, jedna kiša, ono sve od u Tandariju. E, takvi su i oni. Pa pre 10 dana su završili, ali tako bilo, Malina? Ima 10 dana. I evo sad kad je padala kiša, prekjuče. Pa kad je bilo ova kiša, ovo ne vreme kad je bilo. Opet je sve ovo. Nije kiša kriva, jer kiša je padala i pre nekoliko godine, pa je taj asfalt stajao, nije ovo. Stajao jeste, dok smo, ja nego mi smo ovdje urađeno kako treba. Mi smo odavde, ja sam starosedeljka. 50 i kusur godine ovdje u ovom kraju. Kompletno su menjali asfalt. Kompletno, opet vidim opet ovo podivo, staje ovo. Ovo kod da klizi zemljište. Treba naći odgovornog koji nije uradio ono što je bilo očigledno da treba je.